Danas smo tu sa najjačom ribom u gradu. Ja, jel jesam? Šta ti misliš? Najbolja, najlepša, najjača, top! Opa! Svi je zapretite na Instagramu Baka Prasa. Elem, danas radimo kviz znanja, pošto poznato je da su youtuberi inteligentne persone. Vrlo inteligentni i obrazovani. Naravno, naravno, pre svega obrazovani čovjek je 10 godina išao u školu da usavrši svoje znanje. Da bi znao sve temeljno, morao sam da pređem sve kako treba. To mu je bilo dovoljno. Ali samo da kažem, da napomenem pre početka kviza, ovo takmičenje neće biti fair jer je on završio školu pre godinu dana, ja sam pre 10 godina, tako da se ja ne sjećam tog gradiva. Stariji od Bogdana. Stariji od mene godinu dana. Aha. To znači, to znači da je pametniji. Izgleda mlađi, isto kao i ona. Dobro, jest. Od njega, gledaj kako izgleda kod deda neke. Kviz znanja, kreće sad. Koliko okeana ima na svetu? 4, 5 ili 6? 5! Koja je jedinica mere jačine električne struje? Volt. Dobro, pa nisam uhvatio. Jačina električne struje. Aha, okej. Okay. Nema, to je svaki imam pa jedan odgovor, tako? Nemam volt. Pa rekao si volt. Ja sam rekao, a ne, vati. Kilovati. Ag je oznaka kog hemijskog elementa u periodnom sistemu? Zlata, srebra, argona. Koliko teško pitanje, šta je ovo, da te pita vrat, nema ovo teško pitanje. Ja sam muzičar, ja sam cijelo život svirao klavir. Ali si imao hemiju. Ja nisam hemičar, samo prirodno, bre, ajmo, ne čural, brate. To što vi steroidaši, ne znam, ću to ću. Ajde, 50-50. Ja ću kažem zlata. Ja isto zlata. Kako si gledao? Kako si glup, znaš kako ja. Ja... Ne, mnogo si glup zlada. Ne, ne, ovo stvarno. Ljudi, ja sam htio da kažem nas, agregat. A ne, ali forešt... Ne, samo kažem. Nas, ne vezujete materijalne stvari, zlato, srebro, drugarstvo je. Da, mi daj vas volimo vas sve. Daj mi oznaku za drugarstvo. Evo je oznaka za drugarstvo, to je jedino bitno. Sve vas volimo. Koliko decimetra ima u 0,2 km? Znam ja gde. A, koliko ima, brate? 20.000. Bravo, ja nisam bio ti na času, mi nije bilo. Ali ja ne, samo jedna stvar. Ja matematiku u muzičkoj školi nisam imao. A mi postoji neko pitanje, tipa, sagradi mi DP3, durski sekstakord. Opa, sekstakord. Najduža reka na svetu je Nil, Amazon, Dunav. Nil. A? Nil. Hoćete ponuđen odgovor? Nećemo, ja pogodio odmah. Nije Nil. Nije Nil. Nije Nil. Amazon. Tero, ne moram, meni ne treba ponuđeni odgovor. Kamerman i voditeljka raspravljaju ko je, ali nas dvojica smo dali oba odgovora jer znamo... Daj nam po pola, čekaj. Najduža reka na svetu. Nil pa Amazon. Ma nemoj ja pokažem dužinu sad, ajmo. Reši kamermana, bre. Nabroj 4 pesme Džanija. Ja ću. Sve mi tvoje nedostaje. Okej. Klasičnu muziku. Znaš, ova ni to Sanja, ne znam ništa. Ne. 10, 9, 8, 7, kako ide ona? Sanja 5, 8, da nisam 3, 1, 0. Ne može, brate, te ti ja te pita, brate, da ste bio 5 sekundi. Dobro, da, dao sam jednu. Ne, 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 ja gledam parking da platim. Ajde dalje. Glavni grad Turske. Ankara. Ja sam znao ovo, pustio sam ga zato što ga volim. Doktor vam je prepisao 3 tablete i rekao da ih trebate popiti u razmaku od pola sata. Koliko će vremena proteći između prve i zadnje tablete? Sat vremena. Ti nemoj zezati, ja sam IQ 200, ono... A kako nisi znao nijednu pesmu od Džanija? Ne znam, brate, ono... Ne sluša Džanija. Ja samo slušam Baku Praseta. Voyage Blamage. Čuj, samo se izreklamiram. Za 48 sati ili ti 2 dana moja pesma je skupila rekordnih 3,5 miliona, what the fuck? Tako mi to radim. 3,5 miliona. Ja sam mu pomogao sa sportom. Majna majka ima 3 dece. Jedno se zove Luka, drugo Leo. Kako se zove 3. dete? Maja. Maja, ovo je glupo pitanje, da, ajmo dalje. Ne, ja se odričem s ovog poena, sramota me da uzmem poena na ovom pitanju. Pobedio se.
Naravno sam pobedio jer sam IQ 200, majicu uskoro prodaju.